ljudi, ovdje je ovo moj kanal koji je Neonine dogodovštine. Danas ćemo igrati Agariju, znači zvaćemo se Neonine i kret. Igramo ovako. Znači ja ću sad igram Agariju na 20. levelu. Gledao, ovo lago isto. Evo tu. Samo se pravi da bi ga neko napao. Možda išto snio, pa kao će neki se ispali, tako to. A, sada se neći. Znači, ja uvijek hoću da snimam kad je Agariju i jedno mi propadne da snimam. Ovdje sve ovo, pas, propast, kaže ljudi. Ovdje sve u propast, znači, kako se zove... Ja, znači, gdje sam prvi jedno bio, gdje sam, ja krenuo da snimam, snimam, ne mogu da idem u propast, neko uđe u video, neko zemlje, što ja isjećam, da ličko na video, i evo, onda da pojede. Ovo bude pojelo, pa srećam poračara, ovdje vidio, God dog prvi. Pogledajte tamo u tabelu kako njih trojica ima, znači puno njih. Evo ga prva, evo je ovaj prvi. Nije nešto je, bio još veća. Kako da bere to? Ljudi, ovo će... Kako da bere tako pojave? Nije bio veći od mene. Ja sam jedno vidio jednog čitara. Znači, ne znam vam to može, napišite u komentarima. Znači, bio je manji od mene. Znači, koliko manji bio od mene. Nećete verovati. Bio je, znači, ja bio ali tamo, sad sam vidio. I takav sam bio. I ovo mene pojave. Manji od mene, ne kakav bio. I ja nisam mogu da verujem. Kada ovo ja gledam neći video, znaš koji to bio, ljudi, to je čet koji se plaća. Čet koji se plaća 20 eura. Znači, čet neviđen. Znači, možete da budete prvi u svemu. Znači, čemu hoćete. Znači, čet možete da ubacite u Agariju kako hoćete. Znači, Samo rusite, to sam rasipao! Brzo sam je! Kao što volim. Znači, da pozim za mog druga, ovo, kako zove, Stevana, od Zrenjaninu, i pozim za njega, ne snima, ali ne pozim. Možda lako je da se čujemo i kako to Sapada da pozdravimo. Ako me niste dobro čuli. Evo ga, vidite koliki sam, ko niko. Ovo je mala maksa. I kada skupimo ovo je porada skupimo veliki, tako za veliku masu. Eto da bude 500, da kažemo, 1000, ali ovaj klip će biti, neće biti toliko dugački, jer ajde biti tako minuta maksimalno, može biti, evo, 20 minuta maksimalno, evo ga ovaj Sonic, odeš ti sine, Sonic, Elio, ovo sam se raspevao, bre, ajde ulaz, bre.
Brže bre bolan, uzimaj bre sine, beži bolan. Au, sad sam se zajebo, ko riješ? Ajde, skoro 512. Ljudi, izvinjam se. Dok uzdi kreće, moram sam sad to da kažem. 20. level ako niste vidjeli sada. Nervira. Znači, moja u agariju sečna ova. Mešano, znači, ja tu uvijek znači, to je nemoguće. Sad sam bug je bio, morate priznati da je bug. Ajde gremo ti. Ja, ko će upiti? Please, korekti. Crveni, zeleni, bruško. What the? No, da, daj mi lozing. Daj mi lozing da ti da ako imaš YouTube, da ti YouTube pretvori go, da ti namestim YouTube i da ti nešto izviš. Znači, ja jednom nisam snimao, pazite, malo što se smijeti. Znači, kako zove? Znači, neki lik me je napao, kako zove, moj u tim, znači moj, me napao, razdvojio si to da me pojede. Što sam napisao, nemoj da ga nosim. Znači, nije Balkanac, brate, znao sam. Razvojiti, mrzim tim, zato što ja se malim vas ja, to znam. Ako se zove u ovaj, sad, gledajte sad koliki ćemo biti, znači, ko ništa. Ajde sad. Znači, nisam ja sam poznati neki youtuber, zato što me ljudi ne gledaju i ne mogu da napravim tim. Server i tako, kad milion dođe na serveru, izvinjavam se, znači ne mogu milion na serveru, ko je ovo, karti, izvinjavam se, samo možete se ovako ljudi, nisam gledao, zato što sam nešto ovdje pričao sa drugari, sasvim, kad su me pojeli, ali to je sad ćemo da se. Ispala se me. Kako se ispalio? Ajde, rastavi se, bre. Da te ja pojem, da gledam gledam što to je. What the hell? Mora htjela da me pojede. Ne možeš da me pojedeš. Ne možeš. Kako se onaj lik spalio. Ajde probamo tim sa njim. Ajde Mara da pojedemo. Ajde brže. Stani da te pojedem. Stani bre. Dobre. Kaj bi nju pojeli sad. Bili bi kutri. Konje. Ne možemo tako da se pojeli. Možda bi ušli. Ovo je Japana. Da budemo tu. Let's bre! Vidite, kad se zezam sam. Kod uče da se zezam, sam se. Kako ovo da ovo serveru? Šiza. Opa, ljutak pa. Serbija, bre! Serbija, gdje si Serbija? Mogu si, mogu ti jedan čisto. Na svetu!
What the hell? What the hell? Ne! Zašto? Nemo me zezati! Ne znam da igramo ga. Ne znam, eto. Evo ga sir. Kako brzi ti skinovi sira. Evo ga pola. Evo ti ga da. Oj, ti sele svoje. Ajmo parti. Ja vidim sve ovo krenu. What the gari da bi? What the? Šta? Četvrti komad da si sam ušao. Četvrti odmah slušam. Kako bre, šta je ovo? Ovo nešto nije na uredu server. Nekog ima na serveru. Pravi! Pravi sve ljudi! Pravi! Ovo nije moguće! Ovo nemoguće! Da smo treći. Ovdje možemo da prekidamo epizodu. Ovo nemoguće. What the hell? Ovo nije moguće. Šta? Da tako? Da nema toliko ljudi na ovom serveru. What the hell? Aj, spalio sam se. Eto ti. What the? To je ono što je Šta? Osmi! Drink. Šta više nisam na serveru? A, 10. Bart? Evo sad su njih 100. Njih 100 se pojavilo, ljudi. Evo sad više nisam njih. Jedan. Eto. Ali pazite. Sad ću uvijek igram party. Sad ću uvijek sati! Ovo sanja bre. Zubo. Ko je zubo? Šta? Kako nisam ni jedan? Uđi u mene više. Možemo i da prekinemo epizodu. Znači, ja ću morati nastaviti da snimam s ovim. Click the body. Oh, no.